Masa gleda, ali ne vidi. Sluša, ali ne čuje. Živi, ali ne uživa. A videti nešto znači izdvojiti ga iz mase i celine. Čuti nešto znači izdvojiti jedan zvuk iz mase zvukova. Razumeti nešto znači izdvojiti jednu stvar iz mase stvari. Po tome razlikovanje, diskontinuitet, osnovni je uslov svega razumevanja i inteligencije. Dobro jutro. Welcome to Belgrade.